Pozdrav svima. Ovdje imam nešto što sam dobio iz Hrvatske od jednog momka sa Team Bushcraft foruma. Zaradio je za mene nož po narudžbini. Prvo želim ovom prilikom da mu se zahvalim, da mu kažem svaka čast na ovom radu. Jednostavno obožavam ovaj nož, testiram ga već od kako sam ga dobio. I rekao sam da ću odraditi recenziju ovog noža nakon testiranja, jer ništa što ja prikazujem, ne prikazujem bez testiranja, da kažem valja ili ne valja. Neću ga hvalim zato što je moj, nego ga hvalim zato što je izvanredno sečivo, izvanredan nož, izvanredna sama izrada. Pogotovo što, kada znate da je jedan čovjek uložio vreme i truda, skaže, u celokupnu izradu ovog noža. Naravno, sečivo je sa brise, kapa sami, ako sam dobro rekao, nije to ni bitno. Čovjek je sam odradio i držku, i branik, i futrolu po narudžbini sa dodatkom za fire steel, u koji se odlično uklapa ovaj primusov koji ima prečnik 1 cm. Doduše, moj je malo istrošen, ali uvijek imam ovu gumu koja ga drži da ne ispadne. Kožna je futrola, crna, polirana, voskirana, izvanredan rad. Znači, jedan čovjek je radio i držku i futrolu, tako da ovo su noževi, kaže, za sva vremena, za porodično nasljeđe, što bi se reklo. Nemate ga u radnji, ga kupite, možete naručiti, recimo, sa brise samo sečivo, ali treba da radite držku. Da krenemo od samog noža. Znači, nož je, tačno je sečivo, full tang konstrukcije. Tang je, kako da kažemo, skriven u držci, onaj trn ili tanji tang. Sečivo je debljine u leđima 3 mm, dužine je 10,5 cm, Scandi grind. Ovdje možete vidjeti žig izrade. Ispolirano je samo deo sečiva, ovaj deo nije toliko ispoliran. Za branik je korišćena ova kovanica od 5 kuna. Ja sam tražio, zato što je rađen u Hrvatskoj, da bude kuna. Naravno, zakivica pozadi koja drži sve. Drška je rađena od jasena, predivno oblikovana, izvanredno mi leži u ruci, kao da je pravljena po moje meri. Tretirana je 48 sati ostajala u emulziji lanovnog ulja i pčelinjeg voska, tako da je totalno zaštićena od uticaja vlage i ostalo. Ipak sečivo je visoko ugljenično i mora se paziti zbog korozije i održavati. Ali inače, jednom kad naoštrite ovo sečivo, što se kaže, zaboravit ćete kad ste ga naoštrili, jer izuzetno dobro drži oštrinu, pogotovo što je visoko ugljenično. Naravno, neprevaziđeni Scandi grind. Nema nikakvih testera, krivina i ostalo. Najjednostavnije sečivo koje je, što kaže, vekovima u tradiciji laponskih naroda dokazano je i zato nije ni menjalo oblik. Evo jedno malo poređenje, ako nemate predstavu o dimenzijama, sa kliperom. Znači, za nekih pola santimetara je duže, skoro su slične širine, jedino što je ovaj malo, nije malo nego duplo deblji u leđima. Čovjek koji je izradio ovaj nož, naćete ga na forumu Team Bushcraft, ja ću staviti link prema forumu u opisu ovog videa. Njegov nik je Red Beard, ili ti crvenobradi, Bradonja, ja ga puno pozdravljam ovom prilikom još jednom. Čovjek radi također tu na forumu, možete naći još momaka koji izrađuju poput Knife Manijaka, čim se da je Darak Steel Production i još drugi. Imate poseban odjeljak koji se na forumu zove Izrada noževa, sve za izradu noževa. Možete naći mnoge savete, mnoge korisne savete, ljudi znaju posao. Ja nisam u toj priči što se tiče izrade noževa, ali zato postoje ljudi koji znaju da rade pravu stvar. Tako da, što se tiče i ljudi iz Hrvatske i ljudi iz Srbije, uđite na forum,
pogledajte šta ima, jako je dobar forum, imam odličnu saradnju sa ljudima. Ako ste zainteresovani, kontaktirajte Red Beard-a, njegova produkcija se zove Barbudo, kako je krenuo, ja mu želim puno uspeha u daljem radu, da izradi još puno noževa i da pospeši svoju radionicu. Nož je izuzetno efektivan, nije survival, klasičan je bushcraft, izuzetan je za radove u kampu, oko kampa i ostalo što vam treba, da li ćete praviti kočiće. Znači, kroz drvo prolazi kao kroz sir, bez ikakvog napora. Ne bi radio neki batoning sa njim, jer nemam ni želje, nemam ni potrebe. Mada mislim da bi čak izdržalo, jer je drška urađena perfektno. Zalivena je dvokomponentnim lepkom ili tekućim metalom, nisam siguran 100% ili to je jedna ista stvar, ne razumem se. Glavom nož je dobar. Evo imamo i veće parče, deblje. Da li ćete raditi feather stick ili ostale stvari, nebitno je, nož je jako dobar, kvalitetan, pravi uživanje koristiti ga. Jako lepo leži u ruci i možete ga fino kontrolisati na precizne radove. Ja sam jedva čekao da mi stigne iz Hrvatske, iskreno budem, bio sam jako nestrpljiv da mi ga ljudi donesu, pošto nije poslat poštom, zbog carine, zbog svega, malo izvrdavamo zakon, ali šta ćete. Uglavnom, to vam kažem, noži za desetku, sve pohvale. Jedina stvar što ja na njemu prepravljam, to su malo leđa pomoću kamena da bi mogu da je to koristim fire steel, da bi bacao varnice. Inače sve ostalo je izrada noža, znači kompletne drške, kao i kožne futrole. Futrola je rađena od 3 mm debele kože. Savršen spoj. Izuzetno lepo leži na opasaču, na kaišu kada se nosi. Vidite kako ulazi sečivo skoro. Drška skoro do kraja, imate eto neka dva prsta možda, prst i pol. Zavisi koliko ko ima debele prste. Uglavnom, to je to. Ostavit ću link, posjetite, kontaktirajte čoveka. I još jednom, tam sat.